Empatija, humanost i međugeneracijska saradnja u fokusu su ovogodišnje Dečije nedelje, a kako najbolje je upravo sve to da se izrazi nego humanitarnim radom. Jedan humanitarni koncert organizovali su i u muzičkoj školi Petar Ilić. Ko će se učestvovati i kako je sam koncert zamišljen, kao i kome će sredstva s ovog humanitarnog koncerta otići, reći će nam Slađana Mitrović. Danas organizujemo koncert, nažalost, za decu koje su obolela od autizma, za Stefana i Filipa, koji je zadesila jako teška nesreća, da im je otac preminuo pre neki dan. Tako da, eto, mi smo kao ustanova, kao pre svega kao ljudi, dogovorili se s učeničkim parlamentom da organizujemo ovaj koncert. Ovaj koncert je organizovan u okviru Dečije nedelje, koje traje od 2. do 8. oktobra po sloganom Veliko srce Srbije. 14 naših nastavnika i učenika je uzelo učešće, što potvrđuje da smo jedno odgovorno i humano društvo, da shvatamo problem i da smo tu da pomognemo jedni drugima. Na kraju krajeva, svi smo mi ljudi, svakome od nas može da se desi. Ja opet apelujem, kao i prošli put kad sam s vama razgovarala, da uzmu učešće i velike kompanije i lokalna samouprava i druge ustanove van obrazovanja, da pomognemo ovoj deci koliko god je moguće. Ali isto tako dala bih akcenat da ne zaboravimo tu decu posle mesec dana, dva, tri, da oni opet budu sami, da se negde setimo i budemo ljudi i opet organizujemo neku pomoć, jer njima će svakako biti neophodna. Na koncertu učestvuju učenici različitih razreda. Kako su oni reagovali na samu ideju humanitarnog koncerta, sa druge strane kako su reagovali zaposleni? Pa, odziv je bio dobar. Obzirom da je još uvijek početak školske godine, jeste idemo mesec dana, deca nisu spremila nove kompozicije, jer to je ipak tok koji traje da bi se sve to vežbalo i odsviralo naravno kako treba. Deca su obnovila svoje kompozicije koje su već vežbali i radili, tako da su bili oduševljeni ovim pozivom i saradnjom, a naročito namenom i svrhom u koju se koncert organizuje. Evo, ja ću samo, evo, možete da vidite našu naslovnu stranu programa. Imamo 14 učenika, imamo jednog gosta, violinistu, zove se Vanja Marković, koji dolazi iz Kragujevca da bi podržao svog kolegu Nikolu Jovaševića, koji će svirati duet na violini. Tako da tu imamo i klavira, imamo harmonike, imamo gitare, deca su baš onako oduševljena. Evo i sami vidite atmosferu u sali, da deca vežbaju, prosto imaju negdje pozitivnu tremu, što je razumljivo, ali nadam se pre svega da će odziv biti dobar, da ćemo skupiti neku sumu novca, a s druge strane dogovorili smo se da i članovi sindikata izdvoje neki deo sredstava za ovu namenu i pomoć ovoj deci. Evo, nalazimo se na sredini Dečije nedelje, kako ona za sada protiče u vašoj školi? E pa, ja sam oduševljena. Stvarno smo organizovali brojne radionice i juče i danas, tako da deca znaju u suštini šta je empatija, po znacima navoda, pošto je to nova reč, da je to saosećanje sa drugima, i ja sam zadivljena njihovim znanjem i poznavanjem šta znači biti drug, prijatelj, šta znači pomoći i drugu i prijatelju i komši, i onako deca imaju svest o tome, ali smatram da mi kao stariji trebamo mnogo više da radimo na tome, da sve polazi iz kuće i da učimo našu decu, da poštujemo jedni druge, da bi nam se to na neki način vratilo dobrim. Deca su ukras sveta, naravno, i nije ni čudo što Dečija nedelja nosi slogan Veliko srce dece Srbije. Tako da ja zahvaljujem i našim nastavnicima i učenicima prilikom organizacije radionica, i evo, nadam se da ćemo to uspešno privesti kraju na zadovoljstvo svih.